21. i 22. septembra u našoj prestonici biće održan forum Beogradski investicioni dani. Predstavnici diplomatskog kora i poslovnih klubova upoznali su se sa sadržajem foruma, a formiran je i stručni tim za pripremu ovog skupa. O kakvom skupu je reč saznaćete od moje gošće, profesor dr. Ane Bovan, predsjednice Centralno-evropskog foruma za razvoj. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. I evo kada kažemo, dakle 21. i 22. septembra će se održati forum po prvi put, šta je cilj i kako izgleda sama organizacija? Cilj je da se na jednom mestu predstave projekti i privatnog i javnog sektora koje ima kako Beograd, tako i Srbija, a nadamo se u narednim godinama i ostatak jugoistočne Evrope, i da se prosto otvore vrata za organizovan, kontinuiran dotok investitora, zainteresovanih strana, zainteresovanih partnera za rad u Srbiji. Specifičnost Beogradskih investicionih dana je u tome što će to biti jedan kontinuiran program koji će trajati cele godine i nastavljati se svake godine. Dakle, nije u pitanju samo jedan skup, a moram da najavim i taj jedan skup koji je, da kažem, svečani početak. To je 21. septembar. Dvodnevna je konferencija na kojoj ćemo skupiti na kraju na jednom mestu sve one sa kojima već sada pregovaramo i dogovaramo i kojima već prikazujemo ove projekte. Bitno je reći da su u organizaciji Beogradskih investicionih dana, pored CEDEF-a, naravno i sasvim prirodno grad Beograd, kao i Privredna komora Beograda, i da ove tri organizacije zajedno imaju kapacitet i posjeduju dovoljan broj projekata koji mogu biti predstavljeni, kao i kapacitet naravno da organizuje ovakav jedan veliki skup. Jer tu očekujemo ne samo bilateralne razgovore, oni koji su zainteresovani da razgovaraju sa nosiocima projekata u Srbiji, već jedan multilateralni skup gde će i zainteresovani privrednici iz Italije, kao što su nam neposredni rekli, želeti da sretnu, i oni iz drugih zemalja, recimo iz Kine, sa Bliskog istoka. Ovaj skup jeste međunarodni, dakle, i time očekujemo kako zemlje regiona iz čitave Evrope, tako i zemlje sa Bliskog istoka, iz Centralne Azije, naravno iz Rusije i iz Kine i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Tako da očekujem da će to biti jedan izuzetno veliki, interesantan, heterogeni, ali vrlo radni skup. I koji će se projekti sve predstaviti na ovom forumu? Možemo ih podeliti, da kažem, u dve kategorije, privatne i javne projekte. U okviru javnih projekata predstavit ćemo velike infrastrukturne, veoma atraktivne projekte grada Beograda i u saradnji sa gospodinom Borkom Milosavljevićem i sa njegovom ekipom se ti projekti i dalje pripremaju. Oni već imaju jedan odličan investicioni vodič, ali sada će to biti apsolutno ažurirano. Imaju tim, kancelariju koja se bavi razvojem projekata, koji apsolutno mogu da iznesu i najsofisticiranija pitanja investitora, investicionih fondova, banaka i svih onih koji su zainteresovani. Pored toga su prisutni i drugi projekti javnog sektora, između ostalog ostali gradova. Evo sad je bila jedna divna inspirativna prezentacija grada Boljevca u vašoj emisiji. Nekoliko projekata te vrste smo mi pripremili i za predstavljanje. U pitanju su lokalni sportski aerodromi, u pitanju su komunalne usluge, u pitanju su transport. Dakle, ima zaista jako raznorodnih projekata, tako da je to veoma zanimljivo. Naravno i druge institucije kao što je Torlak, kao što je Institut Mihajlo Pupin sa recimo zanimljivim staklenicima budućnosti koje oni žele da predstave, i to su dakle javni projekti. S druge strane imamo privatne projekte. U pitanju su preduzeće koje imaju razvojne planove, imaju rešenja koje žele da prikažu, koje žele da razviju, koje žele da se uloži, i oni su takođe posredstvom Privredne komore Beograda te projekte predstavili i ponudili. Postoji još jedna kategorija, to je treća kategorija, radimo sa Agencijom za privatizaciju, tako da će negde oko 40-ak kompanija koji su inače na javnom pozivu za privatizaciju biti i ovde predstavljeni. Tako da imamo jednu lepu trpezu koju želimo da tada otvorimo i da nastavimo da radimo sa svim tim investitorima pojedinačno, u nastavku, kontinuirano, ne samo do 21. i 22. septembra, nego i kasnije. Dakle, to će biti samo negde početak. Ali zbog čega su se sada stvorili uslovi da se ovakav forum organizuje? Zašto je baš ovo trenutak kada bi Beograd mogao da bude magnet za investicije? Znate kako, jedan veliki grad kao što je Beograd, mislim, relativno veliki iz Evropu, a i šire, prirodno traži da se pored mnogih sjajnih, kulturnih, sportskih, naučnih dešavanja
u jednom trenutku postavi i jedan investicioni skup koji će brendirati Beograd i ne samo Beograd nego ceo region, jer to je mesto susreta koje mi verujemo da je sada upravo, što kažu, nema snažnije stvari nego ideje čije je vreme došlo. I mi verujemo da je vreme došlo za ovakvu ideju za Beograd i da je receptivnost grada i Privredne komore za ovakvu ideju bila sjajna, tako da moram da kažem da uz veliku pomoć i sekretarijata za privredu, gospođe Maljković i cele ekipe, gospodina Miletića iz komore, ovo ne bi moglo da se uradi i do ovde. Zaista imali smo sjajnu, bukvalno mini konferenciju sa ekonomskim atašajima i predstavnicima međunarodnih klubova i komora u Srbiji. Bilo je 26 zemalja koji su dobili detaljnije informacije o čemu se radi i oni će zajedno sa nama raditi. Mi smo inače međunarodnu promociju projekta već počeli 1. juna na sajmu Expo u Milanu i italijanski mediji su u velikoj meri preneli najavu za ovakav događaj, tako da Komora privrednika Italije i Srbije i generalno italijanska ambasada i institut su nam veliki pomagači u svemu ovome, a očekujemo da će i drugi... I dobro, neka bude početak 21. i 22. septembar i da ova manifestacija, odnosno ovaj forum, ostane tradicija. Moram još jednu stvar da dodam, ako mi dopuštate. A to je ono što je najvažniji cilj, nekako da kažem dugoročni cilj, ne samo jednog skupa, nego čitavog programa, a to je stvaranje poverenja investitora koji još ne poznaju ovaj region, ne poznaju Beograd, ne poznaju Srbiju kao investicionu destinaciju i čitaju rejtinge koji možda nisu baš najbolje, ali tu postoji jako mnogo mogućnosti da se radi i kada se nađu pravi partneri, to poverenje hoćemo da stvorimo kod one investicione zajednice koja još uvek ne zna Srbiju. To je veoma važan cilj, dugoročni. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Sa nama je bila Ana Boban, predsjednica Centralno-evropskog foruma za razvoj. Hvala još jednom.